Nastavljamo priču o Beogradu i govorimo, dakle, o raznim životnim nagradama, pa i onim nagradama koje sami sebi nekako dodeljujemo. Na koji način tretiramo svoje uspehe, na koji način to sportisti čine, kako se mi identifikujemo sa njima, kako zapravo sportisti žive svoje živote i koliko je psihologija upetljana u čitavu ovu priču, i to će biti okosnica našeg narednog razgovora. Sa mnom u studiju emisije za Beograd, Andrija Gerić, psiholog i čovjek koji se trenutno bavi, dakle, pa možemo da kažemo psihologijom sportista, ali i boljim njihovim životom. Dobrodošli. Dobar dan. Pa jeste, ja nekako posle karijere sam odlučio da krenem ovim putem. To me uvek zanimalo dok sam još igrao. I onda kad sam završio karijeru, sam krenuo na fakultet i završio to. Jer mislim da pogotovo u Srbiji postoji veliki broj mladih sportista, postoji veliki broj trenera, postoji veliki broj sportista koji su pogotovo na završetku karijere, koji imaju neke svoje, da li probleme, izazove, prepreke, možemo ih nazvati kako god, ali im treba pomoć. Zato što mislim da je i najveća sreća po meni kada nekom uspeš da pomogneš da on ostvari nešto što onako baš jako želi. Da. Mi nekako slušamo izjave sportista u njihovom razgovoru, dakle u njihovom izražavanju, uvek su vrlo optimistične reči. Dakle, uvek je nakon poraza se govori o narednoj pobedi, nakon poraza se govori o odgovornosti, nikako o nekoj vrsti krivice, osuđivanja. S druge strane, i vi kao bivši sportista to vrlo dobro znate, velike borbe se dešavaju na terenu, u njima, van njih. Da li je ovaj deo koji vi sada radite, a to je dakle rad sa sportistima i njihovom psihologijom, negde, u kojoj meri oni na terenu nauče? Pa sigurno da je velika stvar iskustvo i ono, pošto sam ja imao iskustvo rada sa psihologom kao sportista, ja se trudim da sve ono što radim bude jako praktično i da mogu da to primenjuju od prvog treninga, zato što često se dešava da sportisti u stvari nemaju vremena, jer vi imate takmičenje koje je dosta brzo, svake nedelje se igra i vi ako budete tužni zbog nekog poraza dugo, onda će na vas uticati i vi sledeću nedelju mora da budete novi. Zato oni govore o tome da sledeća utakmica, ali i porazi su nešto što služi ako se iz njih izvuče neka pouka i nešto promeni. Ako se na poraz, da kažem, pokriju oči i kao nema veze, onda to nema nikakvog smisla. Jer ne postoji sportista koji je u karijeri samo pobeđivao, niti samo gubio, ali sve to služi u stvari da ti budeš bolji i da onda jednog dana nešto napraviš i postaneš stvarno jako dobar. Jer sva ta takmičenja su u funkciji toga da ti napreduješ i da ti podižeš svoj kvalitet igre, a kada je tvoj kvalitet igre veći nego protivnikov, onda ćeš sigurno i pobediti. Ali važno je da si ti fokusiran na ono šta ti radiš. Pa ako je to dovoljno za pobedu, super, ako nije, onda sledeći put radi više i budi bolji. Da. U kojoj meri se može povući paralela sa svakodnevnim životom, sa životom, po znacima navoda, običnih ljudi? Pa sigurno da principi sporta, konkurencija, napredovanje, sve je povezano sa običnim, da kažem, životom i povezano je sigurno sa današnjim biznisom. Zato nije retkost da se mnogi menadžeri odlučuju da uzmu nekog iz, da kažem, sfere sporta da radi sa njima, zato što su potpuno isti principi. Imate konkurenciju, imate vi koliko napredujete, imate zadate ciljeve i principi se mogu primeniti iz sporta potpuno na biznis i potpuno na život. I u ostalom, i mi ceo život moramo da napredujemo, jer današnje vreme je toliko brzo i toliko brzo idu informacije da vi ako stanete, onda ćete zaostati. Morate stalno i vi da radite. Da. E sad nekako kada pogledamo jednu utakmicu košarkašku, odbojkašku, nekako je tu fokus pažnje na jednom mestu i u tom vremenskom intervalu, jel? A život nekako je fleksibilniji, tako da čini se da je u sportu lakše primeniti principe life coachinga nego u životu. Pa ja volim da kažem da je sport onako sabijen život, jer vi u kratkom vremenu imate i da izgubite i radost i tuge i dobrih poteza i loših i morate sa tim da se nosite i da znate kako da reagujete u stvari kada ide loše, kako da promenite vaše stanje. Jer cijela priča uopšte o mentalnoj pripremi je da bez obzira šta je ono što se dešava s polja, ti znaš
kakav si ti i da ako vidiš da nisi onakav kakav bi trebao da budeš, onda znaš kako da se vratiš u ono najbolje stanje. Jer svaki poen je nova prilika u svakom sportu, svaki minut, svaka akcija ili svaka trka ili svaka prepona, uopšte nije važno iz kog sporta dolazite, to je nova prilika da uradiš bolje i samo tim da radiš bolje, da radiš bolje. Jer obično sportisti kažu da pobedimo, da izgubimo, ali to pobediti, izgubiti, to je sadržano od raznih nekih malih stvari. Mnogo je bolje kada se fokusiraš na male stvari i šta je ono što treba da uradiš i onda ti je i tebi mnogo lakše nego da pobedimo, to onako deluje strašno. Jesmo li dosta otišli od sebe kada posmatrate ljude oko nas, od te svoje suštine, od tvoje snage? Pa mislim da je ovo, opet kažem, brzo vreme onako napravilo, i ja sam isto roditelj i gledam moju decu i njihovo okruženje, ljudi su dosta postali onako egocentrični i ta neka empatija se uopšte izgubila. Da li zbog straha ili zbog, ne znam zbog čega, to bi trebalo napraviti istraživanje. Da, da, ali promijenili su se mnoge stvari u odnosu na to kad smo mi bili deca i skroz je sve drugačije. Ali ovi nova ta deca, ta takozvani millennialsi, oni uglavnom su vezani za ekrane, što je dosta loše, jer dokazano je da je razvoj inteligencije uopšte povezan sa tom nekom fizičkom aktivnošću, sa kretnjom, sa gledanjem. A ako samo gledate u ekran i koristite jedan prst, onda teško da će vam se razviti mozak na pravi način. Da, da. Ko su danas vaši klijenti? Sa kim radite? Pa ja imam klijenata iz raznih sportova. Moram da priznam da najviše imam tenisera, ali radio sam i sa karatistima, i sa šahistima, i sa odbojkašima, i košarkašima, i atletičarima, streljačima, stonoteniserkama, biciklistima. Dakle, svi sportovi? Pa svi sportovi, zato što mi smo svi ljudi i svaki čovjek nosi neku svoju priču i važno je da postojite neki individualni pristup i u stvari moj zadatak je da promenim malo neki način razmišljanja tako da klijent, kada dođe opet u tu situaciju, da se sa tim lakše nosi, da to prebrodi. Jer svako ima, neko se boji nečeg, neko vuče neke stare stvari od starih trenera. Imao sam, na primjer, jednog klijenta koji je svaki put kad uđe u neku situaciju, on se setio prvog svog trenera koji je veoma loše reagovao i onda zablokira. Ali to se sve dolazi kroz razgovor i onda vidimo šta je problem, pa onda to sredimo uglavnom. Da. Bez obzira na taj individualni moment, postoji li nešto što sve sportiste mori u trenucima kada radite sa njima, odnosno dakle nešto što je zajednički problem? Pa ja se trudim da te neke zajedničke teme, to su uglavnom neka trema i samopouzdanje, da to radim u uslovima radioničarskog tipa, tako da organizujem radionice i napravit ću sad jednu u februaru, 19. februara, gde ćemo se baviti baš tim temama, zato što mislim da je to neka tema koja mori ili gde svi sportisti su onako imaju problem. Pogotovo, na primjer, kada se bore protiv nekog za koga misle da je mnogo jači od njih i onda obično blokiraju. Sad, naravno, zavisi u kom je sportu, da li u individualnom ili u timskom, ali principi su potpuno isti. Planirate da radite sa trenerima? Jeste, planiram i da radim sa trenerima, zato što mislim da je uloga trenera uopšte, pogotovo kod mladih sportista, jako važna, jer se zna da u jednom momentu razvoja od adolescencije i dete se, da kažem, na neki način odvaja od porodice i onda traži neke rol modele i obično su kod sportista ti rol modeli neki treneri. Zato je važno da oni budu dobri rol modeli, jer nama trebaju nam i u budućnosti dobri treneri, ali trebaju nam i sportisti. A i za to samopouzdanje. A i za to samopouzdanje, jer trener, pogotovo u individualnim sportovima, može mnogo da utiče kako pozitivno, tako i negativno. I radi se o tome da obično treneri imaju neko svoje iskustvo kako su njima radili i oni misle da je to najbolje i onda se dešava da neko dete jednostavno to ne prihvata na taj način i onda dete nije motivisano, a njih je to motivisalo. I onda oni teraju, da kažem, taj svoj jedan način, ali postoji zašto to ne može da se primeni na svaki tip osobe.
pa ćemo onda raditi s njima da nauče koji su tipovi osoba i kako sa kojim tipom šta da rade i tako. Da, da. Stiče se takođe utisak da nacija voli, naravno, sportiste, da se poistovećuje sa njihovim uspesima. Evo, malo pre smo malo dotakli tu temu sa prethodnim gostom. Šta se dešava, dakle, pa Srbi posebno neke svoje, kako da kažem, uspehe ili neuspehe projektuju na reprezentaciju, na tenisere, na ljude koji nas predstavljaju u sportu? Pa jeste. Ja sam bio baš na nekom skupu nekih pesnika, onda je jedan pesnik rekao kako smo mi imamo taj dar da oduševimo veliku količinu ljudi za kratko vreme, pogotovo sportisti, ali Srbija je zemlja koja ima, da kažem, dobre sportiste i dobre rezultate s obzirom na to koliko smo mi mala zemlja i koliko i ekonomski nismo uopšte toliko jaki kao druge zemlje. I mislim da nama sport je jedna od grana uopšte gde smo stvarno jako dobri u globalnim razmerama, za razliku od nekih drugih grana za koje se nadam da ćemo biti bolji. I nadam se da će i država i svi to prepoznati i početi da ulažu u sport, zato što stvarno ovdje ima puno i dece koja imaju potencijal da postanu veliki sportisti, imaju puno dobrih trenera, na infrastrukturi naravno uvek treba raditi, ali ako želimo rezultate kao što je sad bilo za olimpijadu, kada je stvarno država stala iza sportista i omogućila im da se u dobre uslove, onda sportisti su to vratili na najbolji mogući način. Da. Za sam kraj ovog razgovora ja ću da pročitam neke vaše savete, odnosno za jedan list koji se bavi upravo načinima dobrog života. Rekli ste nekih, dakle, hajde da kažemo 7-8 saveta motivacionih citata za srećni, uspešni, ispunjeniji život, pa mi vi samo ispravite ako se nešto umeđu vremenu promenilo. Kaže, uradi najbolje sve što je do tebe, veruj svojoj intuiciji, budi svoj i pronađi svoj način, čuj svakog i odaberi koga slušaš, nauči da pravilno dišeš, pre nego što bilo šta počneš, napiši na papiru veliko zašto. Ako je odgovor na to pitanje zaista pravi i dubinski, onda će uvek biti motivacija za akciju. Okruži se ljudima koji veruju u tebe i tvoj posao, nauči da kažeš ne. Je li to to? Pa jeste, ima tu još, ali to su onako neke značajne stvari. A to zašto je vezano za tu unutrašnju motivaciju, jer u sportu je jako važno da vi znate zašto to radite. Da to nije neka projekcija roditelja, trenera ili ne znam ja koga, nego da baš vaša, jer vrhunski sport zahteva velika odricanja i vi se spremni na to jedino ako to zaista vi volite, a ne ako mama, tata ili neko bi voleo da to baš vi budete. Ali ovo je primenljivo i na svakodnevni život. Jeste, ovo je sigurno primenljivo na svakodnevni život. Hvala vam puno i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama.